kao živi svedok mnogih dešavanja, pričajući nešto o nekim stvarima, ponukan trenutnim dešavanjima i pisanijama i neću da pričam od tamo nekih 80 godina i ono kao tinejdžer, baš me bilo briga za sve. Ali evo o ovim trenutnim dešavanjima. Gledam, ljudi pomažu institucijama i te institucije ih onda odlikuju. Posebno oni koji pomažu i daju crkvi. Gde idu te pare? Pa ovima glavnima u crkvi. Da li idu narodu? No. A šta crkva radi? Pa onda ih odlikuje, te orden ovoga, te orden ovoga, te šta ti ja znam, koji sve ordeni nisu izmišljeni. Sećam se, pošto sam tada odlazio do nekih ministara i bio dobar sa njima, davali si oni novac, ne svoj, ne iz svog džepa. I onda ih je crkva odlikovala. Tako je odlikovala mnoge. Nije crkva odlikovala narod, nego te od kojih je dobijala novac, te ministre. I pojedinci koji su imali, davali su crkvi. Sportisti, kriminalci, i crkva ih je odlikovala. Da li oni davali narodu? Ne. I ti što daju sada novac, daju institucijama, daju državi. Šta narod ima od toga? Ima, da, upravo to. Ali narod ko narod, ti ljudi su veliki. Gde su veliki? Veliki su za prost svet, za onaj koji nose ove brnjice, a misli da razmišlja svojom glavom. Rekao sam za Noleta da je govno. I stojim iza toga da je govno i govnarko. Ma on je svoj uspeh postigao, lični uspeh. Šta mi baš briga? Ima i mnogi drugi koji su postigli uspeh. Eno ga Matić daje svom selu, izgradio svoje selo. Eno ga onaj Subotić pomaže da se uvede vodu u Africi, pa niko ne priča o tome. Ali Nole je dao za respirator. Kome je dao? Da li je Nole napravio, otišao kod nekoga i napravio mu dom, smeštaj, nahranio nekoga? Nije. On je dao institucijama. Šta je plaćao? Možda reket plaća tim institucijama na taj način. Mislite malo svojom glavom. Ima ljudi koji pomažu. Lično. I ćute. Ne pričaju. Znaju oni. Ta osoba koja im je, koje su pomogli, i Bog, i niko više. E, to je pomoć. I meni moji prijatelji pomažu. I ne zna se, niko ništa ne zna. Znaju oni, Bog i ja. I ja kad nekome pomognem, zna ta osoba, Bog i ja. Tako da, ovo što vi pričate, daje, nije dao nikome ništa. I nemojte se zavaravati, možete da dajete lajne. I vi i on. Vi imate pravo na svoje mišljenje, ja imam pravo na svoje mišljenje i viđenje. Ali ja nikome se ne udvaram, govorim istinu. A vi? Dao je, o, nije dao nikome ništa. Nikome ništa. Počnite malo da mislite svojom glavom. Ja sam lepo rekao, kao pa nije njegova majka, tašta je dobila dozvole za mini hidroelektrane. Nije šija, nego vrat. Nemam ja ništa protiv njega lično. Ali imam protiv tog vašeg mišljenja, nastupa, vi ga branite, on je. Ma nije. Nek' je on živ i zdrav svojoj deci, svojoj ženi i roditeljima.
ali za Srbiju on ništa nije uradio. Što je Srbin, pa kako to veze ima? Rođen u Srbiji, živi u Srbiji? Pa ne živi. Je plaća porez Srbiji? Ne plaća. Plaća ovaj jadan narod što živi ovde i što ne razmišlja i nema čime da razmišlja. Zato što je sve nametnuto. Sve je servirano. Mediji su... Vi znate više za tu kiju kocka, tu lunu, te kurve i kurvice i nego što znate za nekog pisca, za Mileta Pavlovića iz Loznice, koji je napisao kapitalna dela, koji je tražio da se Dubrovnik vrati Srbiji, ali vi to ne znate. Nemate pojma. Zašto? Pa nepismeni ste, neobrazovani, ne čitate. I vidim, napadate ga ovde. Mada on ima neke političke poglede, ali to je njegov problem. Ali je odličan pisac. Odličan pisac. Kažete, niste čuli za Božidara Mitrovića, doktora pravnih nauka. A on napisao čovek kapitalno delo, Sloveni koloveni. A šta to vredi kad vi ne čitate? Ne čitate, nemate pojma. I kažete, niste čuli za Todora Vulovića. Pa on napisao fenomenalne knjige o sudbinskom kodu Srba. Ali vi ne čitate. Njih nema toliko na medijima. Niko ih ne protežira. Na medijima visa oni koji su totalno nebitni likovi. Vi znate za onog pedera Abramovića, brata one veštice koju svi pominju u celom svetu i pljuje. Vi njega znate. Znate onog pod mač bato, onu budalu. Za takve znate. Jer vas tako nešto interesuje. Znači, na kom ste vi nivou? Na primitivnom, onom gmaznom, onom najgore. A vam tražite, hoćete da budete osvešćeni, prosvetljeni, jes, će da budete. Bićete, kad budete pročitali moje knjige. Da će onda svest da vam se digne. I nikako drugačije. Evo ja sam niko i ništa običan čovjek. Ali ja jesam. Za razliku od svih njih, ja jesam. Jedini smem da kažem, ja jesam. Verit ćete se u to. Vrlo brzo. Uživajte u svom neznanju, u svojoj sluđenosti i nosite ove brnjice. Protežirajte SNS i Vučića i ostale budale i budaletine. I mislite onda na kom ste nivou. Mislite da li će doći onaj sa čarobnim štapićem ovako da mahne i vi se svi probudite, frekvencije su vam drugačije. Mislite o tome. Ili ćete sami da se potrudite da podignete svest, čitajući i učeći od mudrih. Mislite malo o tome. U ime oca i majke i sina, oslobođeni i slobodni. Bog čuva Srbiju, Srbi vole Boga. Pomozi Bogu, Bog ti pomogao.